Iskustva lekara pokazuju da stanje srca i krvnih sudova direktno utiče na vitalnost celog organizma. Da bismo svi bili zdraviji, svako od nas mora aktivno da se uključi ne samo u lečenje, već i u prevenciju. I o tome razgovaramo ovoga jutra sa doktorom Živojinom Jonjevim, načelnikom odeljenja za koronarnu hirurgiju Instituta za kardiovaskularne bolesti Vojvodine u Sremskoj Kamenici. Doktor Jonjev se već 3 decenije svakodnevno susreće s pacijentima koji muče razne tegobe kardiovaskularnog sistema i istovremeno utokuje sa najsavremenijim metodama lečenja. Dobro vam jutro, dobrodošli, hvala vam što ste ovoga jutra sa nama. Hvala vam. Jedna od vaših omiljenih izreka glasi, evo ja ću sada da parafraziram, da u Srbiji ljudi više vode računa šta je to što sipaju u automobil, nego kakvu vodu piju, kakav vazduh udišu i čime se hrane. Zašto je to tako kod nas i šta bi moglo da se promeni na tom polju? Pa činjenica je da ljudi mnogo manje računa vode o ovim stvarima o kojima ste vi rekli, a stvar je vrlo jednostavna. Zdravstvena kultura i zdravstveno posvećivanje u Srbiji je na izuzetno niskom nivou i zbog toga svi treba da se angažujemo na tome da podignemo nivo zdravstvene kulture i informacija koje mogu da unaprede naše zdravlje. Zbog toga su i publikacije, a i ovakve emisije koje promovišu zdravlje od izuzetno velikog značaja i pokazuju koliko ste i vi kao javni servis odgovorni u svemu tome. Ako uporedite teme koje se prezentuju u nekim drugim emisijama u inostranstvu, onda ćete vidjeti da je broj 1 tema baš o ovome o čemu ste vi rekli, znači kakvu vodu pijemo, kakav vazduh udišemo, kako se hranimo i kakve mere prevencije ulažemo da bismo sprečili neke bolesti. Ono što je vrlo bitno to je da svi treba da znaju da su kardiovaskularne bolesti preventabilne. I ja sam jedan izvestan period u svojoj karijeri radio u nekim laboratorijama gde su se ispitivali u eksperimentalnim uslovima razni faktori koji utiču na zdravlje čoveka, srca i krvnih sudova. I zaključak je da sve kardiovaskularne bolesti su preventabilne ukoliko se reaguje na vreme. Ako je to moguće u eksperimentalnim uslovima, onda treba napraviti i neke uslove koje su bliske u vašem realnom životu i da napravite situaciju kako i na koji način možete da sprečite nastanak infarkta, moždanog udara i neke druge komplikacije koje nastaju kao posledica ateroskleroze ili neke druge stvari. Koliko je uloga genetike u celoj priči da bismo prevenirali sve to? Ako znamo već sa kakvim se preduslovima rađamo, ako je već neko u familiji imao probleme sa kardiovaskularnim bolestima, šta je to što možemo da uradimo? Verujte mi da su genetski faktori samo jedan delić svega toga. Neću sad da ulazim u dubinu tog problema, ali verujte mi da čak i na genetske faktore možemo da utičemo, možda ne kroz 1, ali kroz 2 ili 3 generacije, sasvim sigurno. Ali na ove druge faktore koji su varijabilni, koji su promenljivi, koji zavise od vas samih i uticaja životne sredine, vi definitivno možete da utičete i da unapredite svoje zdravlje. Tako da neke komplikacije koje mogu da vam se dese u 30. ili 40. godini možete da odložite da vam se dese sa 70 ili 80 godina i da na taj način sprečite katastrofu. Kako? Pa postoji 5 stubova zdravlja po onom mom dubokom ubeđenju. Ja sam 30 godina kardiohirurškog iskustva zaista mogu da kažem da po nekom mom dubokom ubeđenju postoji 5 stubova zdravlja na kojima počiva sve ono što vas vodi kroz život. Prvi stub zdravlja je dobar san. U posljednjih 10 godina je jako puno znanja iz te oblasti generisano i zaključak je da 6 do 8 sati mirnog sna omogućuje ulazak čoveka u REM fazu kada se luče određene materije koje praktično čiste mozak od svih onih negativnih stvari koje se desi u toku 24 sata. To vam je otprilike slično kao sa kompjuterom gde u toku 24 sata rešite da uradite defragmentaciju diska. Ukoliko se ne odmorite i ne ospavate onoliko koliko je neophodno, vi se sutra budete umorni, ne možete da funkcionišete, mozak je nakupljen kiselim radikalima koji blokiraju rad vaših moždanih sinapsi, prema tome san je izuzetno bitan. Druga stvar je voda. Znači vi morate, neophodno je da unosite minimum bar 2 litre tečne pijeće vode, ali ne one vode koja se nalazi u supi, čorbi ili u sokovima i tako dalje, nego čiste pitke vode, jer se sve biohemijske reakcije odvijaju u vodenom medijumu. Ukoliko nemate dovoljnu količinu vode, biohemijske reakcije nisu takve kako bi trebali da budu i to je dovoljan razlog da dođe do određenog poremećaja koji može da dovede do bolesti. Treća stvar je unos nutritivnih materija kroz obroke koje unosite u toku 24 sata, koji moraju da budu raspoređeni u adekvatnim vremenskim periodima,
Ali nije bitno samo to, nego je bitno da taj obrok ne bude baš po kardiokuvaru, ali da bude obrok koji će u svakom slučaju imati sve one potrebne materije koji su neophodne i za gradivne i za neke energetske i nutritivne stvari. Mi vrlo često grešimo jer je naša kuhinja, naša dijeta, da tako kažem, preopterećena šećerima, skrobom, velikim količinama testa i nekih drugih stvari koje na neki način opterećuju naš metabolizam i ne zadovoljavaju naše potrebe. Četvrta stvar je umereno dozirana fizička aktivnost. Ja sam svojevremeno radio neke naučne projekte koji su pokazali da umereno dozirana fizička aktivnost kod dece u najmlađem uzrastu može značajno da prevenira nastanak nekih bolesti u zrelom životnom dobu i na kraju bi taj peti faktor ili peti stup zdravlja definisao kao amortizacija od stresa, pošto se mi nalazimo u jednom izuzetno burnom životnom okruženju i moramo da razvijemo tokom života određene tehnike kako i na koji način možemo da amortizujemo stres na dnevnom nivou i na taj način preveniramo isto neke bolesti koje nastaju kao posljedica udara stresa. I ovo što ste sada govorili, izneli ste i u svojoj trećoj knjizi, Kardiokuvar, koja nam nudi šta? Šta je to što treba da naučimo? Postoji li neki recept, eventualno? Kardiokuvar je jedna knjiga koja je imala za cilj pre svega da ukaže na značaj ishrane u odnosu na sve ostale faktore o kojima smo sad baš pričali. Knjiga je imala jedan vrlo čudan put, njena promocija je malo zaustavljena koronom, ali je život knjige takav da je ona pokazala svoju vitalnost i sada se intenzivno radi na prevodu knjige na druge jezike, što je pokazalo da sadržaj knjige ima veliki značaj. Ona je pisana u formi naučne monografije, nalazi se 25 naučnih tekstova koji govore o zdravlju i uticaju određenih faktora na zdravlje čoveka, posebno hrane, ali da ne bi bila suvoparna i dosadna, u ovoj knjizi se nalazi, pored svakih od tih naučnih tekstova, nekoliko recepata određenih jela na kojima smo svi mi odrasli, ali ne sadrži samo način pripreme tih jela, nego i analizu tih jela koja su izanalizirane po jednoj nutritivnoj piramidi koja se nalazi u uvozniku knjige. Tako da imate analizu svakog od tih jela po energetskoj tablici i vi tačno znate ako ste recimo pojeli tanjir pasulja, šta ste uneli u toku dana, koliko vam nečega još nedostaje, da biste mogli da popunite vašu dijetu na način kako je to primereno. A koje su to još jela? To je interesantan podatak na kojima smo svi odrasli. Vreme je praznika, mnogo se jede. Da, pa ovde u knjizi imate prezentaciju jela od tradicionalnih više vrsta supa, imate čak i analizu brze hrane kao što je recimo pljeskavica, imate analizu slatkiša, vode kao glavnog faktora, vina i tako dalje. Može li se u svemu tome naći nešto pozitivno, samo ako je umereno? Mene vrlo često pitaju šta je to što ja treba da jedem da bi bio zdrav. Znači, ne postoji tako simplifikovana formula, da postoji jedno univerzalno jelo koje ćete vi da pojedete i da na taj način sprečite nastanak određenih bolesti. Vaša dijeta treba da bude raznovrsna i treba da bude primerena vašim aktivnostima. Tako da je to neki recept kome treba da svi težimo. To je sve kada govorimo o prevenciji, ali hajde sada i onome što se dešava i što zahteva i operacije, govorimo o oboljenjima krvnih sudova i vi ste početkom decembra u Njujorku prezentovali i domet i domene uopšte kardiohirurgije u našoj zemlji ispred Srbije. Gde je Srbija u koraku sa svetom i šta je to što se od inovativnih metoda kod nas primenjuje? Pa ja mogu da izrazim jedno izuzetno veliko zadovoljstvo što je ovim izuzetno teškim uslovima, epidemiološkim uslovima vezanim za koronu, kardiohirurgija preživela i bila izuzetno vitalna i sposobna ne samo da da pomoć u ljudstvu i u resursima koje ima korona centrima, već je sa druge strane obezbedila nesmetano funkcionisanje i jedan redovan operativni program u izuzetno teškim uslovima, a sa druge strane pokazala veliku sposobnost da prati sve ove tehnološke inovacije i napredak koji se desio u našoj struci. Ja mogu da posebno izrazim veliku sreću što je u poslednjih 10 godina napravljen izuzetno veliki pomak kada je u pitanju koronarna hirurgija. Tako da je ovaj skup o kome ste vi sada
rekli nekoliko reči, bio je izuzetno bitan i za svet, a pogotovo za nas, jer je koronarna hirurgija nešto što zaokuplja negde preko 65% naše aktivnosti. Koronarna hirurgija je napravila izuzetno veliki razvoj, činjenicom da je sada definitivno jasno da je upotreba arterijskih grafta u odnosu na venski značajno kvalitetnija, bolja, dugotrajnija i sada su tu različite tehnike pripreme arterijskih graftova i njihove ugradnje koje su značajno poboljšale kvalitet koronarne hirurgije u svetu, a i u Srbiji. Ja sasvim sam ubeđen u to da u centrima u kojima se radi koronarna hirurgija na vrlo visokom nivou, radi sa maksimalnim profesionalizmom i da smo mi, ako ne najbolji u ovom delu Evrope, onda smo definitivno lideri kada je u pitanju ovaj segment kardiohirurgije i ne treba uopšte da se stidimo toga. Postoje ustanove i u Beogradu i u Novom Sadu koje se vrlo ozbiljno bave ovim problemom i koje na izuzetno visokom nivou mogu da pruže našim pacijentima uslugu kada je u pitanju koronarne hirurgije. Tako da je to jedan segment našeg rada koji je na vrhunskom nivou, kao na primjer operacije koje možete da dobijete u Houstonu ili u Parizu ili u nekom drugom centru, a možda čak i bolje. Ono što je bilo interesantno su teme i predavanja na konferenciji u Njujorku iz naše sredine koja su zaokupila izuzetno veliku pažnju, jer mi imamo određene patološke grupe koje je Zapad na neki način drugačije rešio i pokazali smo inovativne tehnike kako i na koji način možemo da izlečimo ili ako ništa drugo poboljšamo kliničko stanje pacijenata koji su u tim terminalnim stanjima koja se u nekim drugim zemljama selektuju za transplantaciju srca, za upotrebu veštačkih levih komora i tako dalje. Koje su to metode lečenja? Pa mi imamo određene metode koje su naučno priznate i koje su ušle u literaturu zapadnih zemalja, gde određenim tehnikama reparacije srčanih zalistaka uz kombinaciju sa revaskularizacijom uspevamo da konzerviramo srce i da omogućimo da pacijenti imaju pristojan život, a u nekim slučajevima kada nije moguće obezbediti donora, ovakve operacije mogu da budu tretirane kao destinaciona terapija. Tako da je to nešto što je zaokupilo pažnju i to je jedno od predavanja koje sam imao u Njujorku. Dakle, imamo svakako stručnjake za ovu oblast, verovatno i najbolji u svetu. Imamo li dovoljno opreme i šta je to što nedostaje da bi možda bilo na još višem nivou? Pa opreme imamo, ali ono što nedostaje to su kapaciteti, bolnički kapaciteti, jer vi otprilike na 2 miliona ljudi treba da imate kardiohirurški operativni program za 1000-1200 pacijenata, tako da mi bez obzira što svake godine možemo da pružimo negde oko 5500 operacija na nivou Srbije, imamo potrebu za još većim kapacitetima, tako da je država, ja moram to da kažem da je država jako puno uložila u zadnjih nekoliko godina u zdravstvene kapacitete i u zdravstvenu opremu. I za razliku od nekih ranijih perioda kada je to bilo dosta mučno, mogu da kažem da smo mi recimo u Kamenici zaokružili projekat Kamenice 2, napredujemo sa izgradnjom projekta Kamenice 3 i bit će još nekih drugih infrastrukturnih projekata u toku sledeće godine koji su najavljeni, što nam obezbeđuje da ćemo moći da radimo mnogo kvalitetnije i bolje. Da li bi trebalo možda pojačati neke druge centre, govorimo o Kragujevcu, o Nišu? Pa to je sasvim sigurno, ali ono što isto javnost malo zna, malo smo zaboravili na Banja Luku. Banja Luka je jedan centar koji je napravio jako dobru infrastrukturu i taj centar treba da počne sa radom negde aprila meseca i u ceo taj projekat su uključeni ljudi iz Srbije, iz Sremske Kamenice i Dedinja koji su prihvatili da daju logistiku i u ljudstvu, a isto tako nekim drugim kvalitetima koje mi imamo, a koji su neophodni za startovanje tog programa. Tako da svi ti centri su na neki način naši centri koji treba da se razvijaju paralelno sa centrima koji su u Beogradu i u Novom Sadu. Ono što je problem, to je edukacija koja je zaista kompleksna, dugotrajna. Treba jako puno godina da bi se neki kardiohirurg proizveo u samostalnog kardiohirurga spremnog da uradi na vrhunskom nivou svaku operaciju, a to zahteva vreme. Tako da je logistika jako bitna, ali evo, mi smo pokazali vitalitet ne samo da održimo naš operativni program, mi smo u vreme korone uspeli da povećamo naš operativni program u odnosu na 2020. godinu za nekih 15%,
nastavit ćemo to da radimo i sledeće godine. Uspeli smo da ove nove tehnologije o kojima smo pričali isto implementiramo i sa druge strane spremni smo da damo pomoć i drugim centrima koje smo ovako na neki način dobili kao zadatak da osposobimo i da ih stavimo u funkciju. I evo, govorili ste dosta o prevenciji, koliko je važno da vodimo računa o tome šta jedemo, kakvu vodu pijemo i kakav vazduh udišemo, ali kako je korona uticala na naše krvne sudove, to je neminovno. Govorimo o onima koji su preležali COVID, šta ste vi kao lekar shvatili, videli kao posledice i delići iskustva sa ljudima iz sveta upravo na ovim kongresima? Svi su na neki način još uvijek zbunjeni sa koronom i nauka još uvijek nije dala neke konkretne odgovore vezane za to kako i šta raditi sa kardiovaskularnim pacijentima vezanim za koronu. Mi imamo neke protokole koji su empirijski dali rezultate, vezani su za uglavnom elektivne pacijente, jer ako imate urgentnog pacijenta, tu je nebitno da li je korona u pitanju ili ne i mi smo imali nekoliko pacijenata koji su imali urgentna kardiohiruška stanja, koji su paralelno sa tim imali i koronu i koje smo operisali, jer tu onda nema nikakve taktike i čekanja. Ali kada su u pitanju elektivni pacijenti, napravili smo neke protokole koji su imali za cilj ne samo da zaštite pacijente, nego i da zaštite ljudstvo koje radi sa takvim pacijentima. I tu smo uspjeli da sa takvim nekim protokolima i sa deobom nekih resursa na zelene, narančaste i crvene zone uspemo da izguramo naš operativni program sa 15% više nego što je bilo ranije godine. Sa druge strane, komplikacije koje korona sa sobom nosi na krvnim sudovima je još uvek velika nepoznanica, ono što se sada sve češće i češće priča i što se susreće u kliničkoj praksi je intravaskularna tromboza koja nastaje kao posledica inflamatorne reakcije na zid krvnih sudova. Najčešće su u pitanju venski krvni sudovi koji posle toga dovode do trombotičnih masa koje cirkulišu iz recimo donjih ekstremiteta prema maloj karlici i gore do srca i pluća i izazivaju tromboembolijske komplikacije koje mogu da budu fatalne. Tako da u tom smislu neka prevencija lekovima, neke laboratorijske analize koje mogu da nam ukažu da je tako nešto u proceduri i da tako nešto je moguće, nas navode da više pažnje obrćemo ka tome. Ali uglavnom sve ono što bi bilo egzaktno nas tek čeka u nekoj budućnosti, pa ćemo vidjeti kako će to ići u budućnosti. Hvala vam najljepše na izdvojenom vremenu. Hvala i vama. Doktore Živojin